think you should be. Nisam ja znao šta je to, da sam znao, ne bi išao, vrate, sile nema, razumiješ. I znaš, sad ti ulaziš, ono, kako sređeno se, ono, ljudi ulaze, znaš, koliko ljudi. I mi dolazimo, znaš, ono, u neki podrum, nešto, razumiješ, kuća. I sad, došli mi, šta je rekao, brate, kako ovo fiksiranje, brate. Nisam ja znao, razumiješ. Nigde nije pisalo šta te čeka. I sad, znaš, i mi idemo polako, i da se to ubrza. Ide, i sad peče malo, počne brzo, znaš, ono, počne da ubrzava, brate. I odjednom stane. Pazi, odjednom stane. Pa onda nas, opet to, znaš, 2-3 puta, ono. I mi stali ovako. Ja rekao, gotovo, brate, ovo kraj. Nema šansa ovo da preživim, brate. Ja se molim Bog, rekao, Bože, samo ako izađemo odavde, neće me vidjeti. O, brate, ovo ne znaš kada ćeš da pogineš. Ništa od tebe ne zavisi. To je da dobiješ dijabetes. Znači, ono, pokazni da tamo šalješ ljude. Da mi plati, ma kaki da mi plate, 1000 evra ne bi ušao tamo, brate, više. Tako da nemoj da se navlačite. To je najbolji način da se dete istraumira, dete dobije dijabetes ovako. Razumeš? Tamo decu ne treba voditi. To je blejanje, razumeš?